najpre da kažem da ono što je dobro i ne treba menjati, ono što je dobro i treba nastaviti. Evo, prošle godine bili smo svedoci jedne izuzetno lepe akcije koju ćete i ove godine sprovesti u delo. Naime, reč je o humanitarnom motoskupu. Sredstva, sve ćete vi to reći, ali ja kao uvod, sredstva su namenjena za lečenje našeg mladog sugrađanina Mihajla. Znači ideja već postojala, sada je nešto, samo su detalji što se tiče realizacije drugačiji, pa ajde najpre o samoj akciji, gde će biti, kada će biti, kakva je sama organizacija. Subota 18 časova, parking vrtića Proma i Skicve, to je ono osnovno što ljudi treba da znaju da na parkingu za vreme skupa mogu da vide vrlo interesantne automobile i oldtimere, dakle starovremenske automobile i one novi, interesantnije, ali i ljudi koji nemaju takve automobile mogu da dođu, da vide, da se upoznaju sa vlasnicima, da kupe osvežavajuća pića, bezalkoholna, da kupe majicu, ako su u mogućnosti, ako žele, apsolutno sav prihod od toga ide Mihajlu, tako da to su neke najosnovnije informacije koje treba ljudi da znaju. Da. Što se tiče prošle godine, da li ima nekih razlika, da li ste nešto unapredili kada je organizacija u pitanju? Pa mi se iskreno nadamo da će to pre svega kod ljudi naići na dovoljan odziv, da i oni sami kažu, jer mi možemo ovako da pričamo, publika treba da kaže da smo unapredili skup. Ono što mi možemo da kažemo da taj sajamski karakter skupa i ove godine ostaje, odnosno da će ljudi parkirati svoja vozila ili motore, a ostali to videti, prokomentarisati sa vlasnicima kako god žele. Ono što mi možemo da kažemo je da ove godine, to je možda glavna razlika, nećemo okupiti samo ljudi iz Pirota. Najavljuju nam se ljudi iz Niša i iz okoline koji su voljni da dođu da svoje primerke izlože, pre svega oldtimere, a naravno ima tu i ljudi koji voze malo novije automobile, pa će se i oni, nadam se, pojaviti, sve u svrhu pomoći za malog Mihajla i naravno za njegovu porodicu. Prošle godine su bili predstavnici motokluba Rolling Wheels, bilo je i stranaca, ja sam pratila sam skup, bilo je i stranaca, bili su oduševljeni samom akcijom, ali eto, daćemo i međunarodni karakter ovom skupu. Međugradski karakter. Da, međugradski, a bit će sigurno i stranaca. Pa daj Bože, obavestili smo i Rolling Wheels i Anđela, tako, oni su obavešteni, naravno da su to ljudi, mislim, oni uvek se odazivaju na to bez pogleda. Oni su pokrenuli taj trend pružnja humanitarne pomoći. Jeste, motoristi su po tom pitanju vrlo humani i ovim putem, eto, da ih pozdravimo i da im ukažemo na to da smo prek sutra na parkingu kao pre godinu i pet dana. Tako da ih očekujemo. Kontaktirali smo i Oldtimer klub Niša, eto, to mi je sad palo na pamet da je to napomenem, ljudi su takođe to prihvatili sa oduševljenjem i očekujemo i njih. Ima tu još par autoklubova, ne mogu da se setim tačno imena, ali eto, sad, eto, i to mi je palo na pamet, izašli smo i u Satovu, bili smo u Satovoj reviji. To je nešto što je lično naša satisfakcija i uzeli smo one časopise, to možemo da pamtimo. Ljudi iz Sata, Darko Gigić, kome dugujemo veliku zahvalnost, je našao naš mail u njihovoj punoj fascikli u Gmailu i pojavili smo se i tamo, to je za nas lično velika satisfakcija, ljudi su imali priliku to da vide, tako da polako, ali sigurno se i mi uozbiljavamo, da tako kažem. Upravo to, već ste i formirali određenu organizaciju, reč je o HAMS organizaciji, studenti, jesu to samo Piroćanci ili ima studenata i sa strane? Samo Piroćanci, nas petorica Piroćanca, sva petorica studenti, dakle to je organizacija koja podrazumeva samo nas petoricu koji se time bavimo, ne primamo druge članove, ali smo zahvalni svima koji žele da nam pomogu i koji su nam pomogli, a zaista nam se pa gotovo svakodnevno neko javi sa nekom idejom, neku ideju realizujemo, neku ostavimo za sledeću godinu, smo stvarno više nego zahvalni. A razlog što ne primamo druge članove je to što nismo još uvek zvanično, da se kaže, u papirima da piše da je to organizacija, to je čisto
ovako grupa studenta, pa čisto da nas po tome prepoznaju. Da. To je u planu možda narednih godina da to bude, ne znam, možda nekad bude i nevladina organizacija, vidjet ćemo. Najbitnije je da pomognemo malo Mihajlu i da mu nabacimo osmeh na lice. Tako je, u pitanju je ove godine Mihajlo, postoje neke najave da će država finansirati upravo lek za mišićnu distrofiju koji košta basnoslovno mnogo para. Pretpostavljam da ukoliko, daj Bože, Mihajlo dobije taj lek u narednih godinu dana, da ćete sledeće godine već imati drugi cilj i drugo dete za koje želite da pomognete. Ja se stvarno nadam da sledeće godine naša pomoć neće biti potrebna i da će nam biti samo gost koji će doći tu da uživi jer voli automobil i uklapa se u cijel naš koncept ljubitelja automobila i motora. Tako je, tako je. I daj Bože da svaki dan imamo jednog manje za pomoć. Daće Bog. Vi ste Mihajlu pomagali u više navrata, bio je ovaj moto skup, pa je bio onako presrećan na onom zvezdinom karavanu, da, da. Propratili ste ga, prosto ste postali i prijatelji, odnosno drugari tu, da li ste se čuli sa njegovim roditeljima, kako oni reaguju na vašu akciju? Naravno, prvo što se radi prilikom organizacije obaveštenje roditeljima, odnosno konkretno Ani, sa kojom imamo kontakt, veliki pozdrav za nju. Ana je s oduševljenjem prihvatila ponovni naš skup, naravno da će ga prihvatiti, pomoć je neophodna. Ali eto, Mihajlo ima sličnu sferu interesovanja kao i mi, to je interesantno da se napomene. Mi ga vodimo bukvalno svuda sa sobom. Najbitnije je da on bude srećan i da skupimo pomoć. Naravno da je to preteško. Napomenula si da će država dati pomoć deci sa atrofijom mišića, odnosno ljudima koji imaju problem sa tim, da će Bog da daju i Mihajlu. I vidjet ćemo, najbitnije je da se to prikuplja što je brže moguće, jako je teško jer 400.000 eura je potrebno, ne znam koliko je tačno skupno, možda polovina. Ja se nadam da će ovakve organizacije kao što je naše slične inspirisati ljude da dalje, da ili daju neku značajniju uplatu ili da će inspirisati njih da i oni organizuju nešto na ovaj način. Tako da i to jeste jedna prednost ovoga što mi radimo. A ljudi koji su i bili i prošle godine, koji su sa nama bili u kontaktu, zaista su bili vrlo nesebični. Pomogli su Mihajlu maksimalno. Pokazali su Piroćanci da nisu škrti uopšte. Šta više da smo i humani, ništa. Ostajemo mi da vas pozdravim i da se vidimo tamo u subotu u 18 časova na parkingu vrtića Prvomajski cvet.